A šta će veliki brat uraditi večeras, vidjet ćete. No, da se vratimo na naše ukućene i nominacije. Od ove nedelje, odnosno od četvrtka, vi glasate za ukućena koga najviše volite. Večera ćemo sabrati glasove, kao i prošli put, dvoje koji budu imali najmanje vaših glasova bit će nominovani, a ostali ukućeni će saznati, odnosno odlučiti, ko od dvoje nominovanih će večeras izaći napolje. Kao i prošli put, i večeras imamo crvenu zonu, zato ćemo ovoga trenutka da vidimo kojih petoro ukućena se nalazi u crvenoj zoni sa najmanje vaših glasova. Dakle, Danica, Nikola, Tatjana, Vladimir i Violeta. Dakle, oni trenutno imaju najmanje vaših glasova, što ne mora da znači da će tako i ostati. To je naravno po azbučnom redu. Zato glasajte, glasajte, imate još nekih sat vremena, pa ćemo linije zatvoriti. A pre toga, vraćamo se na jednu svađu. Sećate se, pre tri dana veliki brat je kaznio Nikolu i Dragicu zbog razgovora o procesu kastinga. I njih dvoje su odlučili da ipak neki drugi ljudi umjesto njih služe kaznu. Jovana se zbog toga jako naljutila na Dragicu, pale su teške reči, svađa je nastavljena i sljedećeg dana. Idemo da vidimo šta se to dešavalo. 10 i 20. 27. dan u kući velikog brata. Violeta je Radiši, Đorđu, Tatjani i Enisu poslužila kafu koju je Radiša skuvao. Danica, Vladimir, Dragica i Manuel su u spavaćoj sobi. Jovana, Tatjana, Radiša i Đorđe razgovaraju o Nikoli. Ja sam mislila da, da će onda bude džukela, znaš. Ja, ja. Ali onda sam se iznenadila kad je rekao kao... Si ti normalna? Si ti normalna kao, znaš. Daj, a prvo nju ostavio da ona kaže. Na, znači, gurno prvo... Ona je dijabola. Ne, on je skočan, nije ona ostavio. Ne, on je rekao, aj ti kaži prvo. Da. Mene ne bi zavolila da je rekla samo Jovana Tanja. Viki, samo ću te pitati jednu stvar. Otkad to ti mene isključuješ iz kafe? Samo ću te ja sam ne stavio voda. Znam, Radašin je stavio za pet kafa. Kad ti mene nešto ne, tražiš... Ne, problem, ja skaj ti skuvam kafu, skuvaj iskreno. Skuvaj mi kafu, Viki, ako ja tebi nešto tražim, očekujem da ti mene uzvratiš. Ako ti mene nešto tražiš, ako ja tebi dam, očekujem da ti mene ispoštuješ. Mislim da nema potrebe da se ti zbunjuješ zbog mog Jovaninog odnosa ko što si sinoć pričala. Ako sam ja prema tebi znači, fair, slušaj, gledam, nego pričam s tobom. Znači, šumi se drkaš ne, se drkam na mene. Ti se, nego ti samo kažem, ako ja tebe poštujem, očekujem da ti ako mene nisam poštuješ. Ti izveto skuvaj kafe, mislim, hvala Bogu. Ali slušaj, ako ja kuvam kafu, kuvam svima kafu. Ne trebaš ti da vodiš računak šta ja mislim o petom, lijevom, desnom, šestom. Ti trebaš da vodiš računak šta ja mislim o tebi, kapiraš? Da. Jesam ja tebi nešto rekla ružno? Ne. Pa što se ti ponašaš ružno prema meni? Ja se ponašam ružno. Pa imala si par gestova, znači ja ti ih neću reći, ti kad izađeš odavde, znači šta si radio. Znači meni je 30 godina. Ti se misliš da ja sam imam grdi gestovi radi to što... Ne, nema razloga da se ti zbunjuješ zbog toga. Ja čujem kako ti kaš, mene ova Dragica zbunjuje. Nema ja tebe šta da zbunjujem. Mene, mene me zbunjuje. Pa nema šta da te zbunjujem, što ja ne napadem Vlada. I Vlada me je zezo, zato što ja mogu da procijenim osobu koliko vrijedi. Šta radiš to, Viki? Kafe sa vrijedim, zašto ti nisi mi skuvala kafe? I šta ti, ja ti skuvaš kafu? Ja je bikam, deka, čekaj, ja je bikam, znači, kao uspili kam ko prvo imaš ostano četiri kafinja, a i tebe niti kuva mene dines kafe. Mika, ja mislim deka ti nemaš ništa protiv mene, vamo tamo, nije imao problem, vikam, ja ki ti napravam kafe, vikam, ali da znaš deka od jutra nema da ti napravam. Može, ajde da stavimo, sad ću ispljujem u kafu, ajde. Sad ješ? Pa nije, nego me nervira Violeta, eto, to me nervira, eto. Što ona koristi, tako ona je tako krava, sela ona da i kukavku. I da napravi da se posvađa i ona i... Nije i ona, i ovaj te mrzi. I Tanji svi. Ako skuvaš sad. Sada nam ne kaže da skuvam kafu neću. Da bi skuvala svi. Sad treba da idem poti njih da bi... Neću. Sam strašno. Ali ja Tanji svaki dan nosim supovani, ona mene prekriče napičila, sva što mi je rekla, ja sam iskalirala i otišla zato što sam rekla, pa šta ću ja s ovom avetinjom da se svađam. Pa kaže ona meni, ja imam protezu, ti trebaš svako jutro, izvini curo, ti si znala kad si ušao u kuću velikog brata da će tebi ovdje biti teško, jel? Ako si ti smatrala da si nesposobna, pa uđa što si ulazila. Mislim, šta ja sad treba da kažem, ne mogu ja da čučnem zato što sam debela. Mislim, ako ćemo se pravi debili, pravit ćemo se debili. Ali hvala Bogu, ja imam i ruke i noge, i glavu, i mozak, i mene ne treba ničija pomoć.
piješ. Violeta je tražila da razgovara sa velikim bratom. Ja se razočarav totalno od Dragica. Znači, toliko imam doverba, mislim doverba u nea. Nisam imala nešto mnogo, ali barem putno da stiknuo nikoga doverba kaj mine i včera me razočara. Vičko! Ima, ne, zbunata sam cijela. Nema šta, što se mene tiče, slobodno, nema šta da zbunji. Ovaj, ako ti neko vaš kafu, ja ću skuvat na njih. Aj, skuvat. Što, ne smiješ od njih? Ne, nismijem. Zato što ti pregovaraju. Pa znam, Viki, u životu moraš da se boriš za stvari koje su ti bitne. Šta ti je? Zato ja bih fuju unutra, aj malce ostajte me da razmislam nekoj raboti. Važi, jer ako ti ja nisam meni bitna, moraš sama to da se radiš. A ne da ti drugi govore. Većina ukućena je u kuhinji. Doručkuju. Pričam, šta je bilo, Manuela? Na moj račun. Pa ne, prema i mene nešto pričate, šta je bilo? Ne, bre, kaže šta je bilo. Se treće na samom, non stop me pominješ. Ja nisam ne čuo što sam. Te ne diram, cijelo jutro. Cijelo jutro te ne diram, jadna. Nemoj ti mene, jadna. Molim te. Ne diram te, ne diraj me. Znaš šta, samo da te zamolim da mi se skineš s***a. To je teško, izvini, to je teško. E, pa skini mi se s***a. Da te zamolim. Neću ti se kratiti. Pa ne diram te, ne diraš me. Razumeš? Pa ne komentariši me. Mi ti mene također. Ma, ko je pričao o tebi, jedna, što je tebi? Rekla sam ti, lepo, ne diram te, ne diraj me. Ma šta si ti rekla lepo? Ne deri se. Ma daj, molim te, Jovana, ajde, iskuliraj. Ne deri se. Ja nisam bila bez zubine, a ti jesi. Ne deri se, rekla sam ti da se ne deraš. Nemoj širiš ovde negativnu atmosferu, debilo. Vidim koja je negativna. Nemoj da širiš zbog drugih ljudi. Prostitutko. Razumeš? Pa jebi ga, neko mora bude takva. Bolje bude takva nego bude kao ti. Psihiću, bre, bolesni. Ma neko odjebe od mene, Radašine, neću da je trpim, što? Ja živim od svađe, kad me neko rače. Pa znam, zavadila bi dva oka u glavi. Ja ne želim, mislim da te zavadim, jer ti zavadila sa svima. Pa ti bi zavadila sebi, ne bi meni. Meni ne možeš da zavadiš i da hoćeš. Kako pokušavaš, ne možeš. Izvini. A s kim to ja svađam, majke ti? Opusti se. Neću da se opušta. Uživaj, još da se velikog brata, uživaj. Šta? Jovana, nemoj, molim te, se nerviraš zbog mene, to ti je glupo. To ti je stvarno glupo, ovo ti najspremnije kažem. Rekao sam ti nešto. Prosto. I glupo ti što misliš da možeš da utičeš na druge, to ti je stvarno glupo. A će prekineš više? Neću. Dosta, dajde. Kako si djebola? Dosta. Ne reaguj. Hoću, uživam kad ti je loše. I ti si plakala 3 dana zbog mene? Nisam zbog tebe. Zbog tebe ne. Nije ti dobro. Traži bromazepan, to će ti sigurno dati. 7 vozi polazi, super će da se udesti bolnica. Ha! 12.01. Jovana je revoltirana Dragičinim ponašanjem. Ne, normalna bre, ona bre, sram je bilo. Miri, sjedi kod velikog brata i popriča. Ama Jovana, znaš što je daša? Bulja popriča. Ona nije normalna, neću opet više se razbravljam bre s njom, razumeš, ne želim više. Ne mogu, teško mi je, ne mogu, neću da je gledam, razumeš. Nemoj da mi se obraća više. Ide tamo napada Radašina, Manuelu puni glavu. Arso se dere na mene kad pričam nešto, a njoj ništa ne priča.